Podržite akciju. Napravimo prvo sigurno porodilište u Srbiji i u svetu. Beba ima svoje ja. Svi smo mi ljudi, budi čovjek, pomozi bebama. Budite društveno odgovorni, bebe, i mi ćemo vam se odužiti na najbolji način. Budite i vi jedan od 45 velikana Srbije danas. Bebe se ne rađaju da bi ih neko zamenio. Svaka majka treba da zna ko joj je beba. Budite i vi jedan od 45 velikana Srbije danas. Bebe su rođene da žive. Bebe su najiskreniji prijatelji. Podržite projekat Sigurna porodilišta, donirajte 1000 evra kao kompanija. Pomozimo bebama da imaju život koji im je odredio neko mnogo veći od nas. Garantujmo roditeljstvo nad svakom rođenom bebom. Podržimo roditelje. Priključite se našoj akciji. Podržite bebino ja. Bebe se ne rađaju da bi ih neko zamenio. Obezbedimo našoj deci sigurnu budućnost u porodilištima. Ispišite istoriju zajedno sa nama. Budite i vi jedan od 45 velikana Srbije danas. Rođeni da budu sa svojim roditeljima. Napravimo zajedno prvo sigurno porodilište u Srbiji. Bebe imaju svoj identitet. One se ne rađaju da bi ih neko zamenio. Prema tome budite i vi jedan od 45 velikana Srbije. Prepustimo nauci da reši problem sigurnosti oko krađe i zamene identiteta bebe.